Pesna na Želimir Kiković. Čita Danica Petrovska. Izlejana reka. Odamna životot mi je izlejana reka od koritoto. Odamna se izmestila tragedijata i komično to. Pa s opišuvanje to se obiduvam da se smiram. Od moja ta duša, tagata i čemerot, da go isfrlam. Moja ta duša, već je ne se obiduvam, da ja lažam. Ne baram prijatelj za moja ta maka, da mu kažem. Premnogu jad i bolka ima vo moja ta raneta duša. Pa veće, ta mojot nesaka, veće, da go sluša. Posle se počnuva strah mene da me obzema. Čustvuvam deka je nekoje čudo vo mene se sprema. Osjećam deka će eruptira vulkanot star vo mene. Lavata saka da izgori se i se od mene da zeme. Koga čovekot ne se plaši od ništo i se čustvuva bedno. Koga jedinstven strah ima od sebe i što će je sledno. Togaš je dopreno dnoto, togaš je dojdeno se do kraj, togaš ne se gleda svetlinata, togaš nema veće sjaj.